Krajem jula na Obrenovačkoj pijaci, sudeći po rečima prodavaca, naši sugrađani najviše kupuju purenjake. Na većini tezgi pronaći ćete ih po ceni od 20 do 30 dinara za komad. Zora Đukić iz Urovaca na samom ulazu u pijacu prodaje 4 komada za 100 dinara. To je domaća vrsta od Bajne Bašte, dobila sam seme, to se ostavlja od njega seme, mislim, nema da kupuješ i tako godinama, ali lijepi su, mladi i ovi prežuti omatore i onda i ne valjaju, ovi imaju mlijeko, to vidite, i super su. Koliko su oni dugo kuve, da li možda nešto manje? Pa 20 minuta do pola sata i kuvani su i tako. Ovo je prava poslastica za one koji vole u ovom vremenu. Da, koji vole i može i na žar je još i lepše i ja isto tako volim, moj unučić, juče unuka mi bila, baš smo kuvali i tako. Ukoliko više volite šećerac, i njega ćete pronaći kod vrednih proizvođača. Ja prodajem šećerac, 3 za 100, to je to. Vidim, ostali imaju neke druge vrste, zašto vi prodajete šećerac, je li on bolji? Pa treba da je bolji i bolji. Koliko se kupuje ovih dana? Boga mi kupuje se dosta. Ja Boga mi dosta prodam. Baš dosta prodam. Isto se kuva kao i sam kukuruz. Pola sat, najviše da vrije, ne treba više da vrije od pola sata. I šta kažu Obrenovčani kada dođu? Jel prave možda neke salate ili ovako jedu ovo na klipu? Jedu ovako. S obzirom na cenu, većina prodavaca tvrdi da mušterije uzimaju veće količine. Imamo lepe porenjake, sveže, svako jutro dobijamo iz sela. Tako da mušterije dolaze, navikli su godinama, ja prodajem purenjake, tako lepe. Imam šećerac, imam običan ovaj beli. Neko voli običan, a neko šećerac. U čemu je razlika? Vas pitaju to kupci kada dođu? Pa retko pitaju, ima ko voli ove slađe, ima ko voli ove, ovi nisu slatki, ovi domaći, znači. Sezona je godišnjih odmora, a oni koji se vraćaju u zemlje zapadne Evrope ovih dana najčešće nose i purenjake. Ima ko voli da kuva, ima ko voli da peče, znaš, ono roštilj sa decom i tako. Malo stranci nam došli pa oni vole na roštilj. Kupuju, ali ne trebim im, nego samo sa komušom i onda kad stignu tamo oni otrebe. Glavno sa komušom nose. Dobro, retko ko kaže da mu otrebim, inače i to radim. I ne pitaju za cenu? Ne, uopšte ne, moje mušterije ne za cenu. Da podsjetimo, kuvani mladi kukuruz bogat je vitaminima grupe B, kao i mineralima, magnezijumom, manganom, fosforom i cinkom. Ima i dosta vlakana, što potpomaže varenju, ne sadrži gluten i zato se svima preporučuje.